Splet životnih okolnosti često nam odredi razvojni put. To su stvari koje ja generalno baš retko pričam o privatnim stvarima i to su bile dve porodične tragedije koje su nekako povezale i to je neki prosto splet okolnosti koji te natera da brzo sazriš, da počneš da radiš, da nekako se boriš za egzistenciju, tako da je to bio slučaj sa mnom, da, i nekako fotografija koja je u tom momentu bila moj hobi je prerasla u zanimanje. Pa i ja generalno, ljude koji su mladi, ambiciozni, talentovani, uvek jedan sam od onih koji podržava to i koji govori ljudi, zaista je moguće da uz određen rad i trud postignete nešto. Ja nisam imao ta neka leđa i prosto nisam bio osiguran s te strane, od strane porodice, da su ili ne znam koliko imućni ili da su uticajni pa da me kao oni nešto poguraju. Oprobao se u različitim oblastima. Ima ga u modi, muzici, u spotovima, u voditeljstvu. U svakoj od tih vidova umetnosti je, malo reći, maksimalan. Ispred njegovog objektiva stala su mnoga velika imena. Ljudi iz pozorišta su najlakši za rad u smislu fotografije. Dakle, vi imate fotografiju kada koristite manekinke, manekene kao modele i prosto oni su lepi ljudi ili imaju zanimljive crte lica, koncept koji se radi je okej itd., ali nemaju neku dušu, ne daju dušu fotografiji. Recimo glumci i glumice zaista učine fotografiju interesantnim, dakle tu je neka mimika, gestikulacije itd., pa pored te garderobe i koncepta koji je osmišljen za te glumce i glumice, oni zaista umeju da iznesu to. Imao sam nedavno, pre recimo 2-3 meseca, saradnju s jednom kompanijom iz Los Angelesa, i tu sam recimo bio onako prilično zadovoljno rezultati. Stefanov dinamičan život obiluje anegdotama. Išli smo na, mislim su Hello Awards bile u Belom dvoru i izgubili smo se kao Beograđani u Beogradu na Dedinju u stvari i onda sam ja, pošto sam vozač bila po ovom kijametu, onda sam ja pitala Stefana, pa dobro, ajde sad da zaustavimo nekog da pitamo i od svih mogućih ljudi koje smo zaustavili uspeli smo da naletimo na stranca koga je on ljubazno na engleskom pitao gde je Beli zamak ili White Castle, a stranac mu je odgovorio da je to verovatno misli na tu super jednu kuću biznismena koji organizuje neke super žurke. Znači sad rekao da, baš to nam treba. Uspeh nikada ne dolazi slučajno. U pitanju je, ne mogu kažem kurs, ali više kao baš to, jedna radionica gde su, eto kao što ste imali prilike, vidite, prosto ljudi koji su prisutni opušteni, družimo se svi nekako zajedno, a ja pokušam da im prinesem neko svoje iskustvo i znanje i da, eto, na jedan, kažem, konstruktivan način i što kreativniji moguć. Tako da tu su bili različiti kolaži i nekako miks grafičkog dizajna, iako sama radionica se zove Modna fotografija i stil. Mislim da je zaista obrazovanje važno, jer prosto iza svega vi možete napraviti razne gafove, posebno ako ste u medijima i da vas gledaju na ovaj ili na onaj način, ali iza vas mora da stoje neka potvrda o onome što radim. Da nikad ne rade ono čega se ja užasavam, a to je gaziti preko mrtvih pod navodnicima. Mislim da apsolutno sve može da se postigne na jedan lep način, na način taj da se radom i trudom zaista nešto uradi. Kada se ugasi objektiv, kada splasnu svetla, kada umetnik siđe sa pozornice, ulazi u ulogu koju najviše voli i koja je najvrednija pokretačka snaga. A to je u Stefanovom slučaju uloga ujaka.